A što napraviti s Torcidom? Ne znam, ubi Srbina. Šugava Rijeko. Za dom spremni. Evo gledajte na ovo, na Torcidu i na ovo sve što se događalo. Ne. Ovde na pumpi i nakon toga su izašli i ostavili jasan dokaz da su bili ovde. Možete i da vidite iza mene ustaške simbole na 2 mesta ovde na Molovoj pumpi su ih iscrtali i zatim su svoj put nastavili dalje. Kako nezvanično saznajemo, ovo nije jedini problem koji su oni pravili na svom putu kroz Srbiju ka Bugarskoj. Zaustavili su, u jednom momentu su zaustavili automobile, napravili su zastoj na autoputu da bi izašli i slikali selfije sa zastavama na sred. Nije kompletna Torcida. A nije, ja ne kažem to. Kažem najglasnije. Uvijek ima naravno tu idiota koji se skrivaju iza gomile.